Gde ste bre igračine i dobrodošli u novi video. I kao što možete pročitati iz naslova za današnji klip, radimo nešto specijalno što ne radim toliko često. A to je unboxing najnovijeg iPada Pro. Najnovijeg iPada Pro M1 i olovke. Apple Pencil 2, jebala ih olovka. U Samsung Galaxy Tab S7 Plus olovka dolazi uz proizvod dok ovdje košta 150 eura. Jebo im ja sve. E, ćao, inače, budući Marko ovdje. Ukoliko ste zainteresovani za kupovinu original Windows 10 ključa, nekih igrica kao i ostalih digitalnih stvari, keysoft.com je sajt za vas. Uz jako brzu navigaciju kroz sajt kliknete na artikal koji želite, idete na shopping cart, unesete vaše podatke, izaberete način plaćanja i to je to, vaš produkt je vaš. Hvala Keysoft što je sponzorisao ovaj klip, a vi uživajte u nastavku klipa. Mnogi misle da sam ja Apple fanboy, s obzirom da koristim ovako njihove uređaje i sve to i pričam toliko uzvišeno o njihovim uređajima. Činjenica je da nisam, jer da jesam fanboy, ja bih rekao ja sam fanboy, ja podržam ovu kompaniju i želim im sve najbolje. Ne, jednostavno koristim njihov telefon i sada tablet iz prostog razloga zašto bukvalno znam da su jako sigurni, jako dobri. I istina je ono što kažu, u 99% slučajeva kad pređete na iOS ne vraćate se na Android. Morate da probate to iskustvo da biste znali o čemu pričam. Dok ja prvi hejtom dosta stvari koje oni rade, dosta cena koje izbacuju i sve to. Ali niko ne može ospori činjenicu da su ono apsolutno lider u tehnologiji. Kao što sam ja na primjer Intel fanboy i priznajem, jednostavno zašto Intel sam koristio ceo život i od kad sam mali i sve to. Ali koristim trenutnu kompu Ryzen 9 5950X. Zašto? Zato što znam da u vreme kad sam kupovao ovaj računar pre 6-7 mjeseci, bio je bolji izbor Ryzen procesor, kog sam, po znacima navoda, hejtovo, nego Intel, nažalost. Ali čekam da se Intel vrati pa da ponosno kažem da imam Intel. Bez daljeg odugovlačenja i pričanja gluposti, ovo je novi tip klipa koji snimam na mom kanalu, tako da volio bih kad biste ga podržali lajkom na ovom klipu i subscribe-om na kanalu koliko želite ovo da gledate u budućnosti. A mi ajde krenemo u unboxing iPada Pro M1 12.9 inča 128 GB. Ok, jako dugo nisam snimao ovako neki unboxing itd. Tako da nadam se da će ovo da vam se svidi. Ja se izvinjavam što mi je podloga malo prljava. Nije toliko, nije strašno. Pomeramo miš i tastaturu i donosimo ovo. Ok, dugo nisam otpakivao ovako nešto, tako da će mi ovo biti jako zanimljivo. Kao što rekao, iPad Pro verzija od 128 GB jer mi više apsolutno ne treba. M1 čip, tako da najnoviji onaj 2021. I to je to otprilike, 12.9 inča. Ja sam htio da uzmem 11 inča jer kažu da je lakši, da je bolje za nositi ako idete negde vani i tako je to. Ali sad ovo kad držim u rukama, bukvalno uopšte nije toliko veliko. Ja sam imao osjećaj da je 12.9 inča dosta veći. Ne, ovo je sasvim okej, tako da nisam se pokajao. Kad otvorimo ovo, idemo da otvorimo Apple Pencil, da vidimo tu čuvenu olovku i kako ona radi. Ali to za sad sa strane. Ajmo ovo. Inače, hvala Laris zašto si mi unakazio ruke. Pa da krenemo, okej. Njihove kutije se uvijek otvaraju tako što bukvalno samo možeš ovako da povučeš. I to je to, ne treba ti nikakva nož ili tako nešto. I to mi se uvijek sviđalo. Tako da, ajmo ovako okrenemo na stranu. I možemo da krenemo. Aha, ovo može ovako u stranu. E, jebi ga, ja sam malo zajebo, nema veze. Dobro, dođi ovako, druže. Okej, trenutak istine. Nikad nisam do sada otvarao. Ajmo da vidimo kako se otvara ovo zapravo, okej. Okay. Ajde, svaki sekund, guys, evo ga, okej. Okay. To je to. Vrat, vidi ga, vidi ovo. Dobro. Druže, definitivno nije ogroman i nije veći nego što treba da bude. Ovo je 12.9 inča model, ovo, brate, je skroz okej. Okay. Znači 11 inča bi mi delovalo možda manje, ovo mogu da nosim svugdje i sve bez ikakvog problema. A gledaj što, kameru nisu zaštitili. Jer sad što se tiče ove kamere, meni ona iskreno nema nikakve poente. Znači ja bih volio kad bi Apple izbacio ovu kameru i dao nam jeftiniju verziju ovog tableta, zato što, ne znam kako objasnim, kamera na tabletu mi nema poente. Još kao stavili su ovaj lidar, kako god, senzor, što mi apsolutno ne treba. Ali, šta je tu je, nema veze. Ajmo da ga otvorimo. Nisam kupio još uvek nikakvu
zaštitnu masku, ali bukvalno kad se završim snimanje ovog klipa iću do grada da kupim. Ok, prsti jako ostaju na ekranu, to vidim. I to mi je jako ružno, upropastio sam ga, šalim se, nema veze. Brate, ovo mi uopšte ne deluje toliko veliko. Ja kad sam u iStyle-u uživo isprobao ovaj tablet, ja sam osjećao da je dosta veći. A baš ono dosta veći, ne znam. E, možete mene da vidite, desna bre igrače. Lajkujte ovaj klip i subscribe-te se na kanal ako želite još ovakvih klipova u budućnosti. Ok, da imamo kako se pali ovo čudo, aha, ima ovdje. Prvo paljenje iPada Pro ide upravo sada. Ok. Yes, lep, druže. Hello, ima 71% baterije. To mi je skroz ok. Dobri dijen, verovatno se tako kaže, nisam u potpunosti siguran. Ok, upravo mi ispao telefon dok sam snimao ovaj klip. Ispao mi je na pozadinu. Na svu sreću mu nije ništa. Bože me sačuvao, ovo sam uhvatio live na klipu. Usro sam se, druže. Ok, dobri dijen. Aha, treba da... Aha, ok, sačekat ću da ispiše hello i da prebacim ka gore. Swipe to open. Ok, morao sam smanjim osvjetljenje na kameri da biste mogli da vidite. English. Select country ili region. Brat, 120 Hz monitor je skroz nice. Nisam siguran ovdje šta da selektujem, zašto su mi rekli da pripazim kad pravim Apple ID. Svakako ću morati da odem do iStyle-a da mi oni naprave. Ali vidjet ćemo, ajde. Ok, ima Serbija. Nice, quick start. Aha, približi svoj trenutni iPhone ili iPad blizu ovog iPada da bi se sign upovo. Šta? Če, kako to? Ok, ajde vidimo, u čemu je for... Šta? Set up new iPad. Koristi ovaj Apple ID za novi iPad. Aj, dobro, hoću ono. Connecting? Nemoj da me zezaš. Aha, hold your new phone. Šta ovdje? Jel me zezaš da je ova... E, to je ono što ja kažem, iOS iskustvo. To je to. Enter passcode of your iPhone. Dobro. On sad radi. To jest rade u isto vrijeme nešto. Ok, kaže, potrebno je par minuta da se aktivira iPad. Dobro, sačekat ću, nije problem nikakav. Ok, Face ID mi daje da uradim. Nije mi strana opcija. Ok, Face ID je gotov. Brate, skroz mi se sviđa veličina. 12,9 inč uopšte nije veliko. Ne znam, uopšte nije ogromno. Kažu da je teško da se drži jednom rukom. Nije, brate. Nemam pojma, iskreno. Sad mi daje da prebacim sve... Fajlove koje sam imao, na primjer na iPhoneu, ovdje. To apsolutno neću da radim, hoću sve novo da imam ovdje. Viš, dajem vam čak da pređete s Androida. Tako da ću ići da ne transferujem ništa. Ok, sam mi daje da biram da li... Aha, mislim da je ovo ok, da ovo mogu sklonim. Sam mi daje da biram da li želim svetlu temu ili tamnu. Iskreno, izabrat ću svetlu. Welcome to iPad. Dobro došao na iPad. Dobro, get started, da imamo sad. Desi, druže moj, kako je smooth ekran. Jedini razlog zašto nisam... Ja sam teo da uzmem inače iPad Air 4, koji je dosta jeftiniji, oko 500-600 eura može se naći iPad Air 4. Kao, teo sam da mi to bude prvi tablet da isprobam, da ne dam neke velike pare. Jedini razlog zašto nisam uzao iPad Air 4 je taj što sam otišao u iStyle uživo da istestiram jedan pored drugog. 60 Hz monitor na iPad Air 4 ne može ni da priđe blizu ovom iskustvu i zato sam uzeo ovaj. Ovo sad možemo trenutno stavimo na stranu iz prostog razloga zašto smo ga otvorili, jel te? Pripremili, sad je vreme za Apple Pencil. Tu nema puno nikakve priče. Samo se uradi ovo. I kako se ovo otvara? Če? Aha, isto kao svaka njihova kutija. Zapravo nije. Apple Pencil kutija se ne otvara kao svaka. Ja nisam kao svaka. Aha, ja ovo pokušavam da ocepim, debila, ovo zapravo samo uzmete i uradite ovako. Pa da, klasičan Balkanac, seljak. Ok, sada pretpostavljam da uzmete ovdje. Desi olovčice. Ovdje su unutra one informacije što me ne zanimaju. Tu je olovka. I samo izvadite tako, bukvalno nema ni zalepljeno ovo, može lako se skine, ma da brate, bukvalno ono, napravili su takav experience da ti je ono, ne znam, evo je njihova olovka, ovako fokus na Apple Pencil, dobro i sad ja stvarno ne znam kako da povežem Apple Pencil sa iPadom,
Dobro, otključam na ovo. I ovo ne radi sad. Ja stvarno ne znam, nisam gledao klip, kako se ovo radi? Vjerojatno settings. Bluetooth. AirPods Pro, trenutno nemam, na popravci su. Okej, ovo je ne znam čiji telefon. Moram da proguglam kako se ovo zapravo radi. Aha! Ja mislim da je bukvalno dovoljno samo da prislonim na stranu gdje je magnet. Dobro, to sam uradio. Ne, seri, brate. Nice. Dobro, došli u Apple Pencil, kaže. Otključat će bolje iskustvo vamo tamo. Dobro, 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 to kapiram. I šta, to je to. Nemam zapravo više ništa. Aha, nice, okej. Okay. Vidio sam jednu stvar na YouTube-u, tutorial. Kako mogu, samo da im da li to radi. Ako imate zaključan iPad i olovku, dovoljno je samo da uradite ovo i otključat će se notes. Nice, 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 nice. Otključat će vam se bukvalno da nešto napišete bez bukvalno da se otključava ono. Na telefonskom razgovoru ste, na primjer, i hoćete, e, čekaj na brzinu da zapišem taj neki broj, samo uradiš ovo i kreneš da pišeš. Svaka čast. Ništa, ja mislim da bi to bilo to što se tiče unboxinga iPada. Ne znam šta bi više, definitivno ako želite mogu vas snimiti klip, ne znam, ono, nedjelju dana nakon korištenja iPada ili ono mjesec dana, tri mjeseca, šta god, ali za unboxing je otprilike to to. Tako da ovo je moj novi iPad Pro i iPad Pencil. I ništa, to je bilo to od ovog iPad unboxinga, ljudi moji. Ovaj klip snimam nedjelju dana kasnije, ali nema veze, tu je i dalje me služi, kupio sam fotrolu za njega. Kao i zaštitnu masku, koristim ga već neko vreme, apsolutno sam prezadovoljan ovom stvarčicom. Ako želite detaljnu recenziju ovoga i kako ga ja koristim i zašto mi služi, a služi mi za divno čudo, mislio sam samo da je bacanje para i mislio sam da je ono moj hir, zapravo mi služi. Ostavite like i ostavite komentar, bit će, nije problem. Lajkujte ovaj klip ako vam se sviđa ovaj tip videa jer će definitivno biti u budućnosti bez problema. I subscribe-ite se na kanal kako biste postali igračina. Tro.live.strtatešić, streamujem svaki dan, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!